Gospodine Pešiću, smatram da s obzirom na posao koji radite da je u kontinuitetu potrebno povremeno razgovarati sa vama o nečemu što je veoma bitno. Leto je pri kraju, u svakom slučaju sigurno da su vaše aktivnosti i tokom leta, s obzirom na specifičnost, bili izražene, pa ću vas zamoliti da napravimo neki presek. Pa evo kako, znači u ovim letnjim mesecima su naše inspekcijske službe dosta aktivno radile. Ja bih istakao svakodnevno prisustvo naših ljudi na prostoru oko zelene pijace, obzirom da sada već polako se sahuktava sezona prodaje poljoprivrednih proizvoda. Mi imamo pijacu koja je takvog kapaciteta kakva je, koristimo okolni prostor i svakodnevno upozoravamo naše sugrađane na poštovanje komunalnog reda. Naime, mi moramo pritom da vodimo računa da i oni imaju prostor za prodaju robe, ali takođe i svi ostali sugrađani koji dolaze da kupe robu, da mogu nesmetano da priđu. Znači, imali smo svakodnevne kontrole, imali smo kontrole i nedeljom, a koja se odnosila na prodaju robe izvan prostora pijace na okolnim trotoarima. Tako da će ta aktivnost biti dodatno pojačana u narednih mesec i po dana, obzirom kažem da sada, pored subote koje je zvanično pijačni dan, i sreda i petak su nam vrlo aktivni u tom delu. Naše inspekcijske službe su u protekla dva meseca imale dobru saradnju sa preduzećem koje je radilo dezinsekciju na teritoriji grada, znači vršen je tretman i komaraca i krpelja. Svakog meseca smo imali tretmane, juče je bio zadnji dan kad je vršen tretman komaraca i krpelja. Tako da ono što mi primećujemo da poslednjih par godina držimo kontinuitet u toj akciji i da sem pojedinačnih slučajeva nemamo prigovore da imamo prisustvo većeg broja komaraca u našem gradu. Vratit ću vas na pijacu. Oko pijace veoma često se ljudi žale, parkiranje, tamo se sve sakupilo, taksisti levo, autobuska stanica, benzinska pumpa, ruku na srce, teško je kontrolisati, ali zna se ko može parkira, zna se gde može i akcentirat ću ovo što ste rekli, sa one strane na trotoaru, to skoro ne može da se prođe, to nisu pijačari, to su ljudi koji eto, tu prodaju, da tako kažem, za život. Jeste, ima malo tu i socijale, ali sve to kada se prodaje sa trotoara ne izgleda dobro. To je ono što sam ja malo pre rekao. Tako znači, taj prostor nije za prodaj, jednostavno je za komunikaciju. Bez obzira, taj socijalni moment se uvek gleda, ali jednostavno mi smo našim sugrađanima koji prodaju tu vrstu robe omogućili da na prostoru stočne pijace u danima sreda, subota prodaju tu robu, da bi prosto ovaj prostor oslobodili. Znači, više puta apelujemo da taj prostor koristimo za prolazak pešaka, za prolazak vozila, za parkiranje, ali ne za prodaju, na primjer, tekstilne robe koje tu stvarno nije mesto. Kad već govorimo o prodaji, imate li uvid u to, oni jesam se žale na robnoj pijaci, kakva je situacija, i sad se pojavila još jedna robna pijaca, oni kažu socijalna. Pa gledajte, nije socijalna, u suštini mi smo gledali da taj prostor stočne pijace koji je u ovom trenutku se ne koristi za osnovnu namenu, koristimo da te ljude koji su bili na okolnim trotoarima upravo tu smestimo na taj prostor. To nije najsrećnije rešenje, moram da priznam, ali jednostavno to je pokušaj da se prostor oko pijace oslobodi za sve ovo što sam pričao. Ideja je dobra, međutim njih i dalje ima na trotoarima. Pa gledajte, ono što sam ja i malo prekao, cilj naše kontrole je da se pored preventivno sprovodi ta nepopularna, ali nekad jedino efektivna kaznena politika. Robna pijaca, tamo onaj buvljak, kako ga zovemo, dobro, to nije u vašem delokrugu, ali ljudi se žale da su dažbine visoke, da prodaje nema, da je sve manje ljudi tamo. Jel imate uvid u njihov rad? Pa gledajte kako, znači što se tiče prodaje, vi ste prisutni na terenu, pa znate da često i prodavci na zelenoj pijaci isto takve primedbe imaju, da je stala prodaja, odnosno opala, da je pao standard, da nema prodaje, ali to je nešto što je sve prisutno i na što mi ne možemo da utičemo. Naše je da ljudima pružimo prostor
i da ono što je u našoj moći rešimo u delu i pristupa i parkiranja. Već duže vremena vodite borbu kada je u pitanju ozakonjenje. U kojoj smo mi fazi, koliko smo to razumeli, kakav je odnos vlasnika koji prijavljuju, ne prijavljuju i tako dalje. Ima li tu nekih brojki da se napreduje ili ne? Bilo je nekih olakšica, pomeranja termina? Pa gledajte kako, proces ozakonjenja još uvek traje. Mi imamo veliki broj predmeta u obradi iz prostog razloga što za to je rad u jedan konstantni broj predmeta stoji, obzirom da su podnosioci zahteva podneli samo jedan običan papir na kome su napisali svoju adresu i broj parcele. Znači, ja ću da ponovim ovog puta da za ozakonjenje stambenog objekta je neophodna kopija plana, ako je objekat ucrtan, ili elaborat geodetskih radova i izveštaj o zatečenom stanju, to je taj tehnički dokument koji se prilaže uz zahtev da bi mi postupak ozakonjenja priveli kraj. A ono što je novina, iskoristit ću ovu priliku da kažem da je prošlog meseca donete su izmene zakona o ozakonjenju u smislu priključka objekta na nelegalno izgrađenih objekata na infrastrukturu. Doneta je i nova uredba koja se će početi da se primenjuje od 15. septembra. Znači, ovom uredbom i ovim izmenama zakona je precizirano da se samo porodične kuće i stanovi mogu priključiti, kad kažem stanovi i kuće nelegalno izgrađeni, mogu priključiti na komunalnu infrastrukturu pre nego da bude postupak ozakonjenja priveden kraju. Mi smo uz uredbu dobili odgovarajuće zahteve i obaveštenja. Uredba stupa na snagu 8 dana od dana objavljivanja, ali ponavljam, počinje da se primenjuje od 15. septembra. Mi ćemo, naravno, pre toga opet i vas obavestiti, a i naravno sa vama napraviti priloge da dodatno podsjetimo građane na taj postupak podnošenja zahteva i dobijanja te potvrde na osnovu kojih se objekti priključuju na elektromrežu, vodovodnu, kanalizacionu i tako dalje. Uobičajeno pitanje je tu na kraju leta, ponovo presek za uzeće površina kada su u pitanju letnje bašte, radno vreme, glasna muzika. Kakve rezultate sa terena donose vaši inspektori? Pa vidite kako, što se tiče zauzeća javnih površina, mi, obzirom da možda već više od 20 godina se postavljaju letnje bašte ispred ugostiteljskih objekata i sami vlasnici lokala su već stekli tu ustaljenu praksu da se s proleće javljaju da mi dajemo odobrenja i period zauzeća za letnje bašte je do 30. oktobra. Tako da u tom periodu, za taj period oni dobiju površinu koju mogu da zauzmu, a naša lokalna poreska administracija u skladu sa našom odlukom određuje iznos naknade za zakup tih letnjih bašti. Tako da tu nemamo nekih većih problema, niti prigovora. Što se tiče ovog vašeg drugog pitanja, rada ugostiteljskih objekata i poštovanje radnog vremena. Radno vreme se poštuje, ali ono što je bilo pojedinačnih primjera je bilo na pojedine objekte koji su imali muziku uživo. Znači, ono što smo i mi njima apelovali i više puta obaveštavali da muzika, da li je ono uživo ili je to preko zvučnika, do 12 sati, odnosno 24, može da bude, nakon toga samo unutar objekta, na tim prostorima van se ne dozvoljava i to je naša odluka precizno izrekla. Mi smo imali više kontrola i za par lokala pisali obaveštenja i ja se nadam da je to u avgustu mesecu znatno opalo, jer podaci sa terena su takvi da je julu bilo problema, u avgustu već niti su se naši sugrađani javljali, niti je kontrola pokazala glasnu muziku, a tu moram da pomenem i odličnu saradnju sa MUP-om, znači sve one patrole nas izveštavaju ukoliko dođe do problema u određenim objektima. Ja mu ti sad da tolerišete ili imaju papire, piljar izašao, paradajz, paprika, lubenice, skoro do
Pa gledajte, eto, to znači je. I u tom delu kao, je situacija kao sa letnjim baštama, znači oni moraju da podnesu zahtev i da im se odredi prostor ispred lokala koji mogu da koriste za skladištenje robe. Pojedinaca ima koji to ne poštuju, a stvarno moram da kažem da, i, da već ovi dugogodišnji prodavci, odnosno vlasnici trgovinskih radnji, poštuju ono što im je doneto rešenje. Skoro sam koristio taksi i uvek taksisti pričaju, ajde, jurite ove koji rade na crno i tako dalje. A s druge strane, ja sam malo iznenađen startom. Skoro, kažem, nisam se vozio, skočila je cena i starta, ste vi u toku sa tim. I, Boga mi, recimo, evo do bolnice izašlo mi skoro 300 dinara. Pa gledajte kako, mi smo na pretposlednjoj sednici Skupštine korigovali cenu taksi prevoza, obzirom da 6 ili 7 godina nije menjana, a da su se svi parametri koji su osnov za ovu cenu promenili. Ja ću da vam dam jedan podatak da je, recimo, cena goriva u poslednje 3 godine skočila od 22 do 25%, a to je jedan od osnovnih inputa koji koriste. Tako da ta cena je propisana našom odlukom. Pomenuli ste rad taksista, mi imamo nekoliko ozbiljnih udruženja koje imaju veći broj vozila i utisak je da je kvalitet znatno poboljšan u odnosu na raniji period, da imamo stvarno i kvalitetnije i novija vozila. To je tačno, da. I to je jedna činjenica koja je neosporna, ali opet mi kroz kontrole taksi prevoza uočavamo da određeni broj vozila nema rešenja o pregledu vozila, da neki vozači nemaju taksi dozvole, što je osnovni uslov za obavljanje ovog prevoza. Naravno, tu se uvek koriste izgovori da su to ljudi koji su na nekom probnom radu, ali mi stvarno insistiramo na tome da kogod sedne u vozilo, mora to vozilo da bude pregledano i da ima rešenje o ispunjavanju uslova, a i da vozač mora da ima, kažem, taksi dozvola nije isto što je vozačka dozvola, to je dokument kojim se dokazuje da taj to lice može da obavlja taksi. Da li se smanjuje broj taksista koji rade na crno? Da, znatno je smanjen i, kažem, ovaj broj taksista, kao što ste rekli, koji rade na crno, a naravno da, pored naših kontrola, tu su kontrole ostalih inspekcija koji kontrolišu da li su oni prijavljeni što se tiče zdravstvenog, socijalnog osiguranja i tako dalje. I dalje o prevozu. Veoma često ljudi pregovaraju kada je autobuski prevoz u pitanju. Pregovaraju za ovaj gradski, pregovaraju za međugradski, u smislu da ima veoma često u nekim terminima migranata, da li se organizovano vozi ili ne, to nije do vas, to je do, pre svega do policije, ali recimo kad sam bio u nekim selima, kažu, autobus dolazi, autobus ne dolazi, ono selo od Sukova dalje gore. Jagodina. Da. Ne dolazi do centra sela, evo to već duže vremena stoji, žale se, sad naša granica do negde, ali Jeremić prevoz ne svraća u neka sela, kažu da je to navodno neki dogovor zbog taksista prema zvoncu i tako dalje. Dajte generalno jedan utisak. Pod ingerencijom grada je gradski i prigradski prevoz. Dobro. Znači, gradski i prigradski prevoz na teritoriji našeg grada već 3. godinu obavlja konzorcijum 2 firme. I što se tiče ovog pitanja, vi ste pomenuli 3. prevoznika, a to je problem koji se tiče međugradskog prevoza, na koji mi ne možemo da utičemo, to su međugradske linije. Znači, sve ono što je u delokrugu i na teritoriji grada Pirota obavljaju ova dva prevoznika. Izvinite, ali Jeremić prevoz ide Pirot-Dimitrovgrad do granice. Pirot-Dimitrovgrad je međugradska linija. Dobro, ali on vozi do... Mi brinete o tome što on vozi do, recimo, do Gradišta, koje je poslednje selo. Pa ti putnici koji u Pirotu uđu, to su naši putnici. Pazite, da razgraničimo, znači... Okej, razumio sam ja. Pirot-Dimitrovgrad je gradska linija. Prigradski prevoz, linije gradskog i prigradskog prevoza su jasno definisane i to su naše.
Ova linija koju pomenjete za Dimitrovgrad je međugradska. Dobro. Znači, prevoznik je dobio tu liniju od strane ministarstva i on ima tačno određene i stajališta i termine. Znači, mi tu ne možemo da utičemo. Naravno da naši sugrađani mogu da koriste taj prevoz, ali ne možemo mi da intervenišemo, bilo je problema sa prevozom do Zvonca, recimo. Tako je. Ali mi ne možemo da tražimo od tog prevoznika da on obavlja taj prevoz ako on nije sa nama potpisao nikakav ugovor. Ono što mi možemo je da sa našim prevoznicima, kažem našim konzorcijom, ove dve firme koje obavljaju prevoz, da eventualne prigovore, primedbe rešavamo sa njima. Ja mislim da je znatno poboljšan prevoz i u gradskom i u prigradskom prevozu, obzirom da su se prevoznici potrudili da imamo novije i kvalitetnije vozila. Nažalost, i oni su suočeni sa ovim problemima koje sam pomenuo i kod taksista. Mi smo juče imali sastanak sa njima, znači drastično otišla i cena goriva, i zarade radnika, i svi ostali inputi, a to su gume, ulje, mazivo i tako dalje. Tako da i tu ima problema, ali mi se trudimo da održimo na ovom kvalitetu i na ovom, na ovim linijama koje smo i propisali. Evo, naću svoj primjer. Komšija moj hoće da putuje do Beleša, do Željuša. On je Piroćanac. Međutim, Jeremić prevoz ne svraća. Vi ćete me vratiti i reći to je gradski. Ne svraća ni u Željušu, ni u Beleš, već ide u Dimitrovgrad, pa iz Dimitrovgrada se posle moj komšija morao da vrati u ovo. Da li vi možete da u cilju zaštite naših građana, da napravite neki prigovor ministarstvu, naši sugrađani se žale? Pa mi možemo da napravimo prigovor, ali pa evo, napravite radi prigovor. Se o liniji koju ministarstvo određuje. Mi možemo da, ako ima tih problema, neka se čovjek javi da vidimo konkretno. Vi ste pa evo navi... konkretno, ja sam dao primjer ovako, ali zovu me ljudi iz Željuše, iz Beleša, moraju u Dimitrovgrad, pa da se vrate ovde. Neka se ljudi javlja, mi možemo samo u tom delu da intervenišemo da jednim dopisom obavestimo ministarstvo, pa da prilikom raspodele linija dopis. ima ovaj a ja ću problem. Pitati Jeremić. Okay. Dobro, idemo dalje. Ovo su sve sad više pitanja naših sugrađana. Ajde od Kraljevića Marka, juče sam bio tamo, snimio sam. Ljudi su ovih dana žali, očigledno nisu znali za ovo što ste juče dogovorili. Pa mi je vaš kolega Račić... Gledajte, to nije juče dogovoreno, već da. Duže vremena, odmah nakon završetka... Svi su pregovori sigurno i do vas. Odmah nakon završetka se postavilo pitanje parkiranja. Tako je. Nažalost, gde god se uradi ili rekonstruiše ulica, odmah se postavi pitanje parkiranja vozila. Mi smo, svi mi znamo da svaki vozač, odnosno vlasnik vozila, mora da ima obezbeđeno mesto za parkiranje. Pogotovo kada se radi o porodičnim kućama gde većina ima dvorište ili garaže. Ali se uvek izađe u susret da se određeni broj parking mesta ostavi na samom kolovozu. Obzirom da je ovde konkretno ulica Kraljevića Marka takvih dimenzija kakve je, trotoari su zadržani za pešake i na trotoarima, vi ste snimili, su ostavljene sadne jame za drvoredi sa jedne i sa druge strane. Znači, pešaci će se kretati slobodno, neće biti parkiranih vozila na trotoarima. Ono što smo mi isplanirali, da nekih 15 parking mesta iscrtamo na kolovozu i ta parking mesta u ovom trenutku neće biti u režimu naplate, već će moći stanovnici ulice da koriste za parkiranje, ali će biti izmenjen režim saobraćaja, obzirom da će biti uveden jednosmerni režim od ulice Hajduk Veljka, odnosno Vuka Pantelića, ka ulici Srpskih vladara. Obzirom da je kolovoz širine 6 metara i da ovim ustupkom obeležavanjem parking mesta mi nemamo uslova za dvosmerni saobraćaj. Mi smo i razgovarali više puta i bili na terenu, tako da većina žitelja te ulice zna o čemu se radi i ostalo je samo da izvođač radova u što kraćem vremenu izvrši horizontalno i vertikalno obeležavanje, odnosno postavljanje znakova i da kreće da funkcioniše taj novi režim saobraćaja. S obzirom da je tu i vatrogasna jedinica, koliko sam juče razumeo Rančića, vi ćete dozvoliti njima? Pazite, mi smo razgovarali sa pripadnicima vatrogasne jedinice i oni su shvatili nas i izašli nam u susret, znaju da imamo taj problem, ali normalno, obzirom da se radi o posebnim potrebama, naravno će oni imati
izlazi na jednu i na drugu stranu ulice. Evo, predlažem... Naravno, kažem, da. Mi smo, to je sad nešto što je plan. Pratit ćemo, naravno, odvijenje režima saobraćaja. Ako bude nekih problema, naravno da smo spremni da uradimo neke korekcije. Ovo što je sada doneto nije nešto što je trajno, znači sve je podložno promenama, pa i režim saobraćaja u toj ulici. Lično sam se uverio dok nam je redakcija bila tamo iza Maksija. Ulica Vojvode Stepe. Evo, predlažem da pošaljete nekog od vaših ljudi u 14 časova. Tu negde između 2:30 i 3. I sa jedne i sa druge strane kod vrtića. I sa jedne i sa druge strane parkirana vozila, saobraćaju u oba smera i to je veliki problem. Slažem se, obzirom da vi ste pomenuli 14 časova, ja mislim da je takva situacija i negde u periodu između 7:30 i 8:00, bravo, kada tako se zavode u vrtiće. Tako je. Dobar broj naših sugrađana dovozi decu vozilima i naravno koriste ono naše parkirati odmah do ulaza. Tako je. Kad znači, bi mogo da uđe u dvorište. Pa, to je tema za razmišljanje, to je dobro pitanje. Kako tu rešiti taj problem? Obzirom da kažem, i u celom gradu imamo povećan broj vozila, pa to automatski je, važi i za škole, a pogotovo za ovu lokaciju koju ste. Evo, to je sledeće znači, pitanje. Znači, eto, neka to bude... Broj vozila raste. Tako je. Pirot je saobraćeno projektovan u nekom vremenu. Dobro, izgrađene su nove ulice, novi uslovi i tako dalje. Vi imate sigurno neku cifru... Pre svega mislim na putnička vozila. Broj vozila raste, evo u ovoj ulici... Ako se ne varam, broj vozila se kreće na nivou od nekih 22.000. Ali to je podatak za vozila o kojima evidenciju ima naš MUP, naša saobraćajna policija, ali tome sigurno treba dodati i određeni broj vozila sa stranim tablicama. Bravo. A i vi sami znate da dosta naših sugrađana dolazi ovde ili boravi, stalno, a imaju vozila koja su registrovana van granica Srbije. Znači, toj cifri samo treba dodati određeni broj vozila. Evo, ja pamtim, radio sam u Radio Pirotu, znači to je bilo odavno, broj vozila je bio 12.000. Saobraćaj tad bio koliko toliko laganiji, pogotovo u Špicu je sad problem. Ali je problem i naći parking mesto. Pa gledajte, Pirot je nekad bio poznat kao grad biciklista i pamtim one slike sa Malog mosta. Tako je. Sad kad stanete kolone, na most kolone, vozila, ne bicikla. A sad da, ja govorim za ranije. E, kad govorimo o biciklima, šta, razmišljate, pitaću posle za bicikla, razmišljate da se još negde, bilo je reče da će ovde biti, ovde iza, da će biti na sprat napravljena parking mesta. Gledajte, mi smo razmatrali, izvinite što vas prekidam. Razmatrali smo etažno parkiranje. Mislite na parking u Branka Vučića. Tako je, bravo. Da. Međutim, analiza je pokazala da vrlo mali broj dodatnih parking mesta dobijemo. Zašto to kažem? Zato što, eto, recimo, ako naši sugrađani nekako Niš nam najbliži. Ako odete u Niš i pogledajte, onaj parking iza Narodnog pozorišta. Pa da. Kad vidite koliko imam prostor treba za te ulazne, izlazne saobraćajnice, onda je analiza pokazala da je poprilično veći trošak, poprilično veće ulaganje, a dobijete manji broj parking mesta. Znači, za takve nekakve objekte i garaže treba veći prostor i... Jel gađate neka mesta? Ovaj parking kod Kaleja, moje lično mišljenje, da nije iskorišćen, ali tako je neko hteo i tako je napravljeno. Jel gađate još neka mesta za parking? Pa imamo, naravno se razmišlja o tome, ali ne bih sada o lokacijama dok ne okay. bude nešto konkretno i nešto što može da se razradi i realizuje. Kad su biciklisti u pitanju, ja znam nešto je pokrenuo ideju i u nekim ulicama je napravljeno ta staze, pa su čak bili i one svetirke, sve to je pogaženo, izgubljeno. Pa gledajte kako, znači te biciklističke staze su obeležene i ta horizontalna signalizacija vremenom bledi. Ono što ja znam da se pripremaju neki novi projekti i da će biti verovatno i ponovo obeležene one biciklističke staze koje su ranije bile, da tako kažem, vidljive.
i dalje brza vožnja, odnosno i dalje vožnja. Brza vožnja Kozaračka, brza vožnja... Da, ja sam predlagao, vi i ja smo razgovarali ispred Golemog mosta. Kad čovjek šeta sa one strane, pa hoće nastaviti Pazarskom stranom dalje, to mora da stane sa one strane i ima. Vi ste mi objasnili. Evo, ovo je najsvežije. Ulica ova prema Planerskom domu. Kako se zvaš? Visočki put. Visočki put. Žena prosto zapomaže. Kreće sad škola, tu se vozi brzo i naviše i naniže, pogotovo od ozgo. A man kaže neka stavljaju. Pa gledajte kako, znači već duže vreme pričamo i o ulicama koje ste ne pomenuli i o ostalim saobraćajnicama. Ima ih, da. Mi smo u stalnom kontaktu sa MUP-om i ne mogu da kažem, stvarno imamo korektno saradnje i u delu tih patrola i radara. Znate, već pričali smo o tome da je grad dosta uložio i MUP-u kupovao sredstva za kontrolu brzine. Konkretno pomenuli ste ulicu Visočki put. Postavljanje ležećih policajaca... I kapitana Karanovića, evo i to. Znatno bi usporilo saobraćaj. Znači, radi se u ulici koja ima nagib, odnosno uspon, i tu jednostavno nije dobro rešenje postavljati ležeće policajce. Nažalost, imamo i drugu stranu, da se veći broj sugrađana obraća nama sa zahtevom da ima otežano kretanje, da su ti policajci adekvati ili neadekvatni. Ali, kažem, mi smo imali par sastanaka sa MUP-om, Kozaračka ulica, postavljena su dva pokazivača brzine, ali prema podacima MUP-a oni i dalje šalju patrole tamo, jer je to jedna od ključnih ulica, frekventnih, ali istovremeno zbog svoje dužine i zbog pravca omogućuje brzu vožnju. Ono što je za nas dobro urađeno je novi most i drugi ring. Okay, saobraćaj je stvarno izmešten i sada mnogi sugrađani koriste taj pravac da bi došli do centra, jednostavno izbegnu gradsku gužvu. Evo i kapetana Karanovića. Mislim, možemo da razgovaramo o ležećim policajcima kao opšte mesto. Ima veliki broj ulica, ja sam ovu sada akcentirao. Visočki put, evo kapitana Karanovića zaboravio sam, koje takođe. Možda tu treba, ipak je važnije da nam deca bezbedno prolaze. Naravno, životi su na prvom mestu, ne samo deca. Za Zavojsko jezero, znate kako brzo voze na više. Pa ono što, kada se vratimo na prethodno sa povećanjem broja vozila, jeste. Dobili smo i znatno brža vozila, većina mladih ljudi voli ali, brzo vožnju, ali se samim tim povećava i broj nezgoda. Dobro, pokušajte ipak, ljudi su baš decidni u zahtevu bili. Železnička stanica, naselje Radin Do. Najprej ima mnogo prigovora za šesti kolosek, pa su mi sa stanice objasnili da ona mesta sve do ulice su njihova, da oni brinu o tome. Vidimo tamo ima i nekih, nešto kao poput tovarišta, da li je to železničko ili je neko stavio, ne znam, ali ulica kad pada kiša, to je jezero, to je prvi problem. I drugi problem, odnosno predlog, ja sam juče rekao, da su ljudi iz Radin Dola razgovarali sa predstavnicima Žaničke stanice i da je predloženo da se iskoristi sada ova izgradnja, rekonstrukcija pruge, da se napravi, kako smo već rekli, podhodnik od ulice Ruzmarina pa ispod, da se izađe tamo, jer juče sam bio, to ću danas objaviti, dogovorili smo se da bude tako, jedna žena je rekla, tu je strašno, tu deca prelaze, škola će da počne, prelaze prugu, jedina sreća što nema vozova. Projektom rekonstrukcije je predviđeno upravo ono što ste sad napomenuli, da se na toj lokaciji izgradi takozvani podhodnik, znači to je jedan podzemni prolaz koji će od ulice ići ispod železničke pruge i izlaziti tamo kod železničke stanice. Znači to je jedno tehničko rešenje koje će omogućiti bezbedan i nesmetan prolaz pešaka. Tako da mi se nadamo da će Železnice Srbije u projektu rekonstrukcije to kvalitetno uraditi i da će stvarno svi žitelji, ne samo deca, Radin Dola moći da prolaze bezbedno ispod železničke pruge.
Jer rekli su mi ljudi od tuda i jedni i drugi da prvi razgovor, oni su vam doneli tu predlog pismeni, da prvi razgovor je bio građevinski će biti teško. Ali to nije vaša briga, železnica će to raditi. U smislu izvođenja? Da. Pa gledajte, mislim, to je već u projektom predviđeno, tako da tu neće biti nikakvih problema. Samo izvođenje je moguće. Ne znam koliko smo puta vi razgovarali o tome, ja znam da to nije mnogo do vas, ali je do saobraćaja, ono od Sarlaha, od naselja Sarlah, pa tamo do Vinograda, to i dalje stoji. Znate, ona ulica, kako zove, Tihomira Đorđevića? Tako je. A, dobro, zapamtio sam. Pa tamo, ono što je bila staza, rečeno je bilo da će to da se probije do Šađenih vodenica. Ne, Šađen je, kako zove ona livada? Dolgošina. Dolgošina livada, e tu da će da prođe put. Ono što je, ako se sećate, mi smo pričali zadnji put, građani su koristili tu njivu za prolazak, jeste, naviše, a taj put je dole bio poprilično urastao i da, nije makar bio da se malo raskrču. Ono što ja znam je da je nešto rađeno, nemojte da me držite za reč, ja ću da proverim pa ćemo da se čujemo. Okay. Hvala vam lepo. Hvala vam.